Dragi gosti, dobroveče i dobrodošli na 11. novogodišnji sajam Kultura, obrazovanje, stvaralaštvo, koji je ove godine otvoren za javnost od večeras, 22.12. pa sve do 27.12.2014. svakog dana od 10 do 21 čas. Pored prezentacije sa štandova učesnika sajma, ljubitelji umetničkog stvaralaštva moći će da uživaju u pozorišnoj predstavi i kanonska posla, u izvođenju dramske radionice Centra za kulturu Majdanpek u utorak 23.12. sa početkom u 19 časova. U novogodišnjem koncertu muzičke škole Ranko Krivić iz Majdanpeka u četvrtak 25.12. sa početkom u 18 časova. I na samom kraju u koncertu folklornih ansambala kulturno-umetničkih društava Mladost iz Porodina, Mali Branko iz Velikog Orašja i našeg domaćina kulturno-umetničkog društva Majdanpek iz Majdanpeka u subotu 27.12. sa početkom u 19 časova. A sada će vam se obratiti direktor Centra za kulturu Majdanpek Ljubomir Brandošanović. Dobro večer svima. Prvo što hoću da se zahvalim svim učesnicima koji su se prijavili i učestvovali na novogodišnjem sajmu Kultura, obrazovanje, stvaralaštvo. A isto tako i vama, draga publiko, koji ste došli da prisustvujete otvaranju. Ja se nadam da će ove godine ovaj sajam biti bolji nego prošle godine. Nadam se, o tome ćete reći vi svoju konačnu ocenu. A za sledeću godinu obećavamo da ćemo se potruditi da bude još bolje i da bude u pravom smislu novogodišnji sajam. Znači, još jednom hoću da se zahvalim svim počevši od institucija iz domena obrazovanja, kao i svim stvaralcima iz, ajde kažemo, individualnog karaktera, koji bi trebalo bude sve više i više, da bi ovaj sajam imao smisla. Znači, još uvijek to želim iz svog srca, da se to desi sledeće godine bude mnogo više toga, a sad svima vama želim samo da, kao i svim građanima grada u ime Centra za kulturu grada Majdanpeka, kao i celokupne opštine Majdanpek, poželim srećnu i uspešnu 2015. godinu. Živjeli! I još nešto, i ove godine, evo, dešava se, ko radi taj greši. I prošle godine sam zaboravio, specijalno želim da se zahvalim, posebno damama iz udruženja invalida rada iz Majdanpeka. Za sve što su činili svih ovih godina i večeras. Svakog časta. Dobro veče. Naša draga sugrađanka Mira Durlić sa svojim štandom i zaista ne znam odakle bih počela. Pre svega hvala vam što ste sve ono čime se bavite i što radite podelili sa nama na ovom sajmu. Ja sam već imala prilike da vidim nešto od onoga što stvaraju vaše vredne i vešte ruke. Sada je ovde mnogo više tih radova, pa za one naše sugrađane, slušaoce, gledaoce koji nisu bili u prilici da se upoznaju sa vašim stvaralaštvom, recite nam kako nastaje jedna ova korpa i od kog materijala. Ovo više nego zanimljivo izgleda. Sve je ovo napravljeno od papira koji više nije u upotrebi, čisto da se ne bi bacio, da se iskoristi. Malo mašte, malo ulaganja, malo vremena. Da, i papir je malo ljubavi. mnogo ljubavi, mnogo više ljubavi, a malo materijala, kao što ste rekli. Je li to obična novinska hartija? Obična novinska hartija. I da li možete da nam odate tajnu, jer ovo kada se uzme ovako u ruku, deluje kao neka čvrsta plastika. Kako teče izrada jednog rada, evo jedne ove lepe korpe? Šta prvo uradite sa tom novinskom hartijom? Prvo isečemo papir. Papir se uvije, zalepi,
To su trakice neke. Trakice, u stvari, evo vidite, ovde se to najbolje vidi. To se radi na štapiću za ražnjić. Uvije, ulepi, ofarba po želji, do duše, evo imate i jednobraznih koje se kao finalan proizvod farbaju. Ovo, pleteno, u boji i ovo, to je svaki papir zasebno farban. Upleten, nastavljen, eto. A čime farbate? Akrilnim bojama. Akrilne boje, akrilni lak, lepak, grunt, sve zavisi za koju upotrebu treba, jer postoji gde treba da bude mekše, negde gde treba da bude tvrđe, tu se tutkališe. A kažite mi, ovde su zaista sve sami unikati. Kada krenete da radite neku korpicu, neku kutijicu za nakit ili ovaj stalak za flašu, da li već u glavi imate ideju pa krenete da stvarate ili isečete trakice, pripremite taj repromaterijal, da ga tako nazovemo, i krenete pa šta ispadne? Pa obično je tako. Obično je tako? Obično je tako. U trenutku vam se, je li tako? U trenutku javlja dešava ideja. mi se da noću, da mi dođe mi. Sva sreća te je noć sad dugačka, pa se može. Jeste, ovo su baš najduže noći. Da, jeste. ali dobro, momentu, bez obzira na duge u momentu, noći, da. Vi ste i zaposlena žena, Yes, imate da. obaveze naravno u kući, pritom ste i baka, znamo da Da, imate dosta da. posla, ali kada se nešto voli, onda zaista nije fraza, nađe se vremena. Uvek se nađe vremena, uvek se nađe vremena, a ovo je nešto novo za mene. Šivenje, krojenje, heklanje, štrikanje, prezasitila sam se. A da li to Ovo mi je znači da nešto neko novo. ko generalno ima dara, talenta za bilo kakvo izražavanje umetničko, on može, eto kao što ste rekli, i da hekla, i da šije, i da plete, šta god? Može. Mislite da se neko jednostavno rodi sa tim Može. talentom? Pa sad, da li se neko rodi, da li je to malo tehnika u pitanju, dugotrajan rad, šta god, ali ipak treba voleti. Sve treba voleti. Da, ovo je više nego originalno, zaista još jednom hvala što ste ovo izneli, i vama. što ste došli da budete učesnik na ovom sajmu i podelili ove prelepe radove sa našim sugrađanima i sa nama. Verujem da će biti i onih koji će upravo na ovom štandu pronaći lep novogodišnji poklon Nadamo za neku se. dragu osobu ili za da ulepšaju svoj dom, eto, tokom Nadamo se. novogodišnjih i božićnih U stvari je to i praznika. svrha. Sa nečega malog obradovati nekog, izmamiti osmeh pre svega. Meni je to nekako najviše. Upravo Novac je tako. novac, nije Upravo sve ni tako. za pare, valjda ima nešto i tu. Baš Valjda tako. i tu ima nešto. Nećemo ničim kvariti ovu poslednju rečenicu. Još jednom hvala, Miro, na ovim prelepim korpama što ste podelili sa nama, da eto uživamo i mi u njima, a ja u jednoj već uživam, imam kući. Bila sam prva koja je dobila na poklon upravo korpu od vas i zaista je prelepa. Pa nadam se da se neće na tome završiti. Neće i zaista ja pokušavam da objasnim kada neko pita šta je ovo, od kog materijala je, kako je to napravljeno, a evo sad smo dobili iz prve ruke, dakle, informaciju kako nastaje jedna prelepa korpa od novinske hartije, tako da verujemo da će biti posle ovog razgovora ili posete sajmu nekih naših sugrađanki koje će pokušati da urade slično. Nadamo se, znači hvala vama. Nećete kriti zanat, jel tako? Rado ćete podeliti tehniku i veštinu. Da je lepe veštinu. sreće, da ima mladeži koji bi hteli da urade nešto. Ovo je stvarno kreativno gubljenje vremena, iskreno. Lepo ste to rekli. Kreativno gubljenje vremena. Lepo ste to rekli. Želimo vam da još puno vremena izgubite radeći ovako lepe radove. Hvala vam još jednom. Dobro veče. Evo ovdje imamo još jednu našu sugrađanku. Evo pričali smo malo čas sa Mirom o tim unikatnim radovima koje stvara od novinske hartije, a odmah do nje na štandu Munira Bajrić i njen izložbeni štand se zove Dekupaž. A to znači? A to znači neka salvetna tehnika, znači dekupaž inače potiče od francuske riječi dekupare i to je isjecanje. Znači pravi se od isječenog papira lijepljenjem, farbanjem, znači na već ofarbanu površinu lijepi se papir, lakira se. Uglavnom se koriste motivi sa salveta papirnih ili rižin papir ili specijalno dekupaž papir. Nama je najpristupačniji naravno u Majdanpeku salvetni taj
metod, zato što su salvete ipak nekako, mada i njih teško u Majdanpeku nabaviti. Svojevremeno su se salvete skupljale, devojčice su rado to razmenjivale. Upravo sam ja sada kao jedna od tih devojčica, puna kuća mi je salveta i razmenjujem se i poštom i ovako, kradem salvete kod nekoga kad vidim, ali je... Svojevremeno su one čuvene tanke, japanske, kineske, bile hit, najpopularnije, pravi, najpopularniji, kod ima tu, može dobiti te. Da je sada izvuči te kutije odnekle, ja kažem šteta što ih je moja mama davno bacila, inače... Ali eto, na najlepši mogući način vi ste oživeli sve te salvete i te neke snove devojčice koje ste imali i sanjali tad, preneli evo na ove divne radove i dekupaž, eto vas je preokupirala, eto od mene ta reč podsjeća recimo na preokupaciju, preokupiralo nešto zaista više nego lepo u krajnjem produktu. Vaša, eto ovako, naša sugrađanka, tu vaša koleginica odmah kaže da je to kreativno gubljenje vremena, to što ona radi. Lepo je to rekla. Da, lijepo je rekla, ali ja mislim dobro, opet nije to gubljenje vremena. Nijedan posao nije gubljenje vremena, ali ovo je istina da me je spasilo od fejsbučenja po cijeli dan, to priznajem. Pa to je lepo. U svakom slučaju, uz one redovne obaveze koja svaka žena, domaćica ima u kući, kada se nešto voli, nađi se vremena. Upravo to, pogotovo gdje su djeca odrasla, onda se može i to uskladiti, ali u svakom slučaju sve što čovjek hoće, to i može. I naravno i sve ono što može da se opipa i oseti pod prstima ima mnogo veću vrednost od svih tih virtuelnih slika koje gledamo i na Facebooku, na internetu generalno. Samim tim je drugačije pogledati sve ove slike na Facebooku, a drugačije je pogledati ovde na stolu. To je bez daljnjeg. Znači, i sve ima svoju ljepotu. Ja kažem, gledam i sama sve ove štandove. Ne znam gdje bi prije pogledala. Umjetnost je na sve strane oko nas i zaista je divno što smo svi tako na jednom mjestu. Evo ovdje vidimo jednog lepog Deda Mraza na postolju za salvete i verujem da će to biti nekome lep novogodišnji poklon. Naravno. Jelkica, malo više novogodišnji motivi. Anđelčić i jelkica i sve ono prikladno za novogodišnje i božićne praznike. Taj dekupaž je pogodan, drvo, staklo, plastika, uglavnom metal, za sve je pogodno, mislim, za sve materijale je pogodno da se radi, tako da ima u opticaju svega, i stakla, i drveta, i metala, obična limena kutija, da kažemo, gramofonska ploča je došla do... Dobila sasvim novi izgled i novi život. Upravo, novi život, jedna stara isparana ploča i tako. Baš tako, kažu da se život zapravo meri tim minutima koje u sebi sadrže tako neke lepe stvari i one koje pamtimo. Verujem da će mnogi Majdanpečani pamtiti ovaj 11. novogodišnji sajam i po štandu naše sugrađane. Nadam se, hvala. Munire Bajrić, hvala vam puno na razgovoru i hvala što ste podelili ove lepe radove sa nama. Hvala i vama. Krenuli smo redom, evo bili smo malo čas tu u komšiluku, da tako kažemo, kod vaših komšinica, umetnica, sugrađanki, gospođa Mira i gospođa Munira bave se zaista posebnim ručnim radom. Svaki komentar je izlišan, unikati su u pitanju, a ništa manje bez daha ne ostavlja ni ovaj vaš štand. Pre svega, dobroveče. Dobroveče. Dane, dobroveče i vama. Dobroveče, Radmila. Radmila. I Dane, pretpostavljam, supružnici, jel tako? A koji imaju isti hobi. Jel to može da se podvede pod hobi? Jesu sve to stvarno mala umetnička dela, prava, ali pretpostavljamo da vi to doživljavate kao neki hobi. Baš tako. Mi smo penzioneri, znate, a to smo radili još unazad 4-5 godina, možda i više dok smo radili. Ali sada se više time bavimo kako smo otišli u penziji i dolazimo do raznih ideja. Kreiramo, ona dolazi do nekih ideja, pa ja je realizujem, ja imam i neku ideju i tako. Čisto da se... Kod vas dominira, kao što vidim, staklo, neki mozaik, je li tako? Pa kako se zove ova tehnika? Jel možemo nekako da je kvalifikujemo? Pa kako da je nazovemo? Staklo i mozaik. Da, staklo.
Mozaik na staklu. Kažite mi o mozaik, staklo dobro, to je jasno, a taj mozaik od čega je? To su pločice, kockice? Da, pločice mozaičke od stakla. I one su od stakla? Da, sve to od stakla. One, što je supruga radila ovo. Inače, sad kombinacija staklo-keramika, recimo ova lampa, mogu da je nazovem, ona je rađena, pozadina je od mozaičkih stakla, ovo je kombinacija keramike i stakla. Ovo je takođe isto. Pozadina i ovo je sve to isto od stakla, ima od keramike listo i tako da je kombinacija, došlo mi ideju da radimo neku kombinaciju i toga da bi to bilo lepše. Inače, radimo čisto lepljenje na nekim. Ova čuturica, ona je stara preko 60 godina. Dobio sam na poklon. Ja sam je oživio na neki način, sačuvao i onda uradio u mozaiku srpski znak, recimo ono bure. Tako da razne su ideje. Vidimo i satove, tu pretpostavljamo na onim vinil, gramofonskim pločama. Čisto, to je jedan pokušaj da izgleda lepo. Lepo izgleda. A tu vidimo i zgodne činice, mogu poslužiti za žito, recimo slavsko, pa eto čuturice, flaše za rakiju i to sve može biti ovako lep, zgodan novogodišnji ili božićni poklon. Apsolutno, ima dosta i sad, recimo, onaj ćup, on mi je dosta zadavao, znate, posla, a on je zaista komplikovan takvog oblika, a htio sam da spektar tih boja da obuhvatim. Tako da, posebno mi je drago. Osim što je unikat, on kao da je stigao kao neki umetnički rad iz Afrike. Takve su boje, vesele, ja sam baš htio sa tim bojama. Pa dobro, gde ste se svi vi umetnici krili ovih godina? Vi niste izlagali do sad ili ja nisam bila u priliku? Ne, upravo se, prvi put, jer supruga i ja smo živjeli dosta dugo i radili u Italiji. Ja sam upravo radio u fabriku mozaičkih pločica. I kad sam dolazio kući, doneo sam tako par tih u boji, volim da pogledam te boje, doneo sam kući, međutim ona je došla na ideju i počela da radi sama, prvo ovih stvari, na staklu, ovo, ono sve, pa onda sam ja došao na ideju da radimo neku učini ovo, dok, rađalo se tako. Onda kad smo došli u penziji, došli kući ovde, onda smo nastavili sa radom i onda sad imamo neke druge ideje, pokušavamo, tako, a nisam izlagao. Plastikom da radim isto, to je ova zadnja. Dobro. To mi je prva sa plastikom koju sam pokušala, vidim da je lepa i nastavit ću malo sad sa plastikom. Da, ima lep sjaj i ovako iz daleka i to liči na neku keramiku više nego na plastiku. Ja vam želim da radeći ovako lepe radove uživate u penzionerskim danima i drago nam je da smo bili u prilici da upoznamo još dvoje sugrađana koji na najlepši mogući način ispunjavaju slobodno vreme, u konkretnom slučaju vi penzionerske dane. Mi vam želimo da ih u zdravlju trošite i sve najbolje u novoj 2015. Hvala lepo i vama isto također. U zdravlju se gledali i dogodine. Hvala također. Dobroveče. Dobroveče. Verni hroničar svih dešavanja u Majdanpeku i večeras na 11. novogodišnjem sajmu kultura, obrazovanje, stvaralaštvo. Gradimir Bogdanović i Grade, dobroveče. Dobroveče. Nismo ni sumnjali da ćemo vas zateći ovde. Kao što rekao, verni hroničar svih dešavanja u našem gradu. Bliži nam se Nova godina i zaista je ovo bio, čini se, pun pogodak kada je rođena ideja da ovakav jedan sajam se organizuje i u to smo se upravo uverili večeras, gledajući i upoznavajući neke naše sugrađane iz sasvim drugog ugla. I vi ste ih možda nekad onako fotografisali na ulici kao slučajne prolaznike, a niste možda ni sanjali da se bave takvim umetničkim stvaralaštvom. Evo par štandova tu naših sugrađanki, mi smo zaista uživali i ostali bez
bez teksta, pretpostavljamo i vi. Pa jeste. Mi smo od početka prisutni na sajmu novogodišnjem koji se svake godine to održava i ideja je bila da sugrađani ono što mogu da naprave urade, pokažu zapravo svojim sugrađanima, komšijama šta to mogu da urade. I baš mi je drago i ja sam se iznenadio šta sve mogu i šta rade. Eto, i sad sam vidio interesantnih korpica, pa interesantnih... Od novinske hartije, naravno, pa od plastike. Ima eto toliko inventivnost, mnogo toga ima što građani Majdanpeka koje ni ne poznajemo, naše komšije koji urade tako jako puno lepih, interesantnih stvari. I iskoristio bih priliku da čestitam svim građanima Majdanpeka Novu godinu i udruženje je tu naravno standardno sa svojim štandom da zabeležimo, eto da se ne zaboravi. A sve ovo naći će se, pretpostavljamo, u nekom pregledu fotografija koje će se opet možda naći u nekom setu koji ćete podeliti sa nama, mislimo na televiziju Majdanpek, a mi potom sa našim gledaocima, evo recimo već izvesno vreme mi na programu televizije Majdanpek puštamo ona vaša godišnja doba, dakle Majdanpek kroz 4 godišnja doba i mislimo da bi mogli možda već da nam priredite nešto slično sa nekim novim fotografijama, pretpostavljamo da ih imate bezbroj. Pa imam, od teme zavisi, tema je interesantna, uvek proleće, leto i zima i to sam napravio prošli put. A Majdanpek je zaista lep. Kada padne sneg, mislimo da je najlepši zimi. Kada sve olista, mislimo da je najlepši u proleće. Kada dođe ta jesen, zaista prelepo izgleda ovo sve što nas okružuje. I onda se izgleda da je stalno lep, a mi to ne primećujemo. Onda kada nam vi to ovako servirate na tacni kroz te fotografije, onda vidimo zaista nešto što ne primećujemo hodajući svakodnevno ulicama. Pa jeste, Majdanpek za razliku od drugih sredina i tako od ravničarskih, brdskih i raznih ima tu sreću da smo nekako na prostoru gde nam je blizu Dunav, da imamo 3 godišnja doba u kratkom vremenskom periodu, recimo od Dunava gde je lepo vreme do Omana i Kapetanske da je ružno, pa opet neko srednje vreme u Majdanpeku. To je naša prednost, lepota življena na ovom prostoru. Samo treba da se pažljivo zaviri iza svakog ćoška i da pažljivo gledamo oko sebe, onda ćemo videti i uočiti nešto što ovako, kao što rekao, hodajući ulicama grada, žureći na posao možda i ne vidimo. Ne vidimo. Hvala vam na razgovoru, uživajte eto i vi u razgledanju svega onoga što su pripremili naši sugrađani, učesnici ovog sajma i još jednom hvala vam za sve ono što obeležite objektivom. Verujemo da će to biti pravo blago za generacije koje dolaze. Ja se iskreno nadam i puno vas pozdravljam, eto, i sve gledaoce i slušaoce radio televizije Majdanpek. I nek nam je srećna nova 2015. Tako je. Svoj štand na 11. novogodišnjem sajmu ima i tehnička škola Majdanpek. Đaci ove škole u društvu svog nastavnika Dejana Zlatića večeras sa svojim sugrađanima da predstave svoju školu i to će naravno oni učiniti, odnosno već čine, pa kako bi drugačije nego uz pomoć tih novih tehnologija, je li tako? Vaše ime? Zvezdana Matić i Jelena Stojanović. Šta to prikazujete evo ovog trenutka na ovom videobimu za sve učesnike sajma? Ovde imamo koje sve smerove u tehničkoj školi postoje i koji fakulteti mogu da se upišu sa tim smerovima i šta bismo mogli otprilike da radimo posle tih smerova. I da li je, to je jedna svojevrsna, ali tako, promocija škole? Da. Naravno, da li ste to uradili sami ili uz pomoć vaših profesora? Pomoć profesora i svih ostalih pedagoginice, da. A šta je ono što bi, eto, Zvezdana izdvojila kada bi nekom preporučivala upravo tehničku školu kao neko opredeljenje posle završene osnovne škole?
Pa sad šta da vam kažem. Da li su to smerovi koji su... Pa ima dosta smerova, da, a i... prohodnost ka dalje. Da. Evo ovde vidimo kabinet za ekonomiju, trenutno je prikazan i to je, pretpostavljamo, kabinet za ekonomiju ekonomskog odeljenja, odnosno ekonomske struke. Da. Koji si ti smer? Ekonomija. Ti si baš ekonomski. I da li, koja si godina? 4. Pošto si već eto na samom kraju, još malo pa maturant, da li je ono što si prošla kroz ovu školu upravo ono što si i očekivala? Pa jeste, čak možda i više nego što sam očekivala, da. I da li to znači da će ekonomija biti tvoje dalje opredeljenje, odnosno da li sebe vidiš kad završiš tehničku u Majdanpeku na ekonomskom fakultetu? Da. Baš to, jel? Pa trebalo bi da. Misliš da je budućnost u ekonomiji? Da. Jeste, očigledno da nam trebaju dobri ekonomisti, da ne samo za jednu lokalnu sredinu, već i za celu državu, da eto, konačno stanemo svi zajedno na noge i da krenemo put progresa, a naravno na mlađima je da to sve poguraju. Pa kakvi su đaci tehničke škole? Evo da pitamo jednog profesora, Dejan Zlatić. Pa, đaci tehničke škole su odlični, šta da vam kažem. Evo vidite da su u najvećem broju ovde večera sa nama. Tehnička škola se ovim štandom predstavlja građanima Majdanpeka kroz ovu prezentaciju, kroz modele, kroz diplomske radove, osvojene pehare i tako dalje, tako da i što je najvažnije kroz te đake koji su danas došli ovde, koji su možda malo stidljivi, da, ali što je normalno kada su u pitanju mediji, ali evo, veseli su i tu su da predstave školu u najboljem svetlu i između ostalog mi smo se pouzdali u to da će oni ovde biti sami. Ja sam se ovde stvarno našao sasvim slučajno i evo sad kad ste me već pitali da dam i svoje mišljenje. Pa drago nam je da eto, vlada takav jedan odnos između đaka i profesora. Vidimo ovde dosta pehara, to znači da sve ono što ste radili sa njima nije bilo zalud. Pa ne, nije. Mislim, ništa što se radi sa decom svakako nije zalud. Sve je to zalog za budućnost. Da. Hvala vam.